končanem obračunu v Kidričevem je z nami naš napadalec Ivan Božič. Ivan, remi brez zadetkov z 0-0, domov se vračamo neporaženi, na našem računu je 20. točka v prvi ligi Telekom Slovenije. Kako si ti videl tale obračun? Jako tvrda tekma, nije baš idealan teren bio, mislim da je rezultat najrealniji 0-0. Nažalost nismo sa treninga prenijeli sve što smo htjeli, nismo napravili neke šanse, tako da mislim da je najrealnije 0-0. Nismo uspeli prebiti najuspešnejše obrambe lige, nekakrat smo bili tam. Kako je bilo vidjeti vso tole dogajanje u celjskem napadu? Pa jako teško, dobri stoperi, bila je tvrda tekma, stvarno nije baš teren idealan pa nismo mogli nešto konkretno napraviti, ali nema veze, okrećemo se u subotu i nadam se da ćemo 3 boda ostaviti u Celju.